Reći ćemo, moja li. Ajde, Kukas, ostavljaj to i da, da slikaš, bebe. Ne da bacaš. Prvi Mitrović. Ajde, Mitrović, tu će biti. Uvijek, ne. Srećo moja lepa, živote moj, ljubavi moja, hvala Pajo. Lepa. Srećo moja lepa, srećo. Ajde mi ću da slikaš, vate aparat. Ajde. Osmog sada, osmog kuću. Osmog kuću moja, čekaj, ovo će mi dobro. To, diži lepojko. Čak sam ponapio mi. Aj, slikat ćeš mi. Slikat ćeš mi kad vraćam. Ajde ovako. Ne mala. Kako je prgava. Meni bi otpala davno. Ajde. On je ludi Srećković. Ček. Ne, drž. Mislim da ti kada... Ali besna je. Ajde mi ću. Putuj, srećo moja, putuj! Bravo, majstri! Bravo, Beli, gde?